Moje krune u mom srcu, bez ljubavi nema ništa. Mi smo uvek uz vas. Poručila je meštanima Novih Kozaraca princeza Katarina koja je u pratnji supruga prestolonaslednika Aleksandra II. Karađorđevića uručila 60 paketa sa namirnicama i kućnim potrepštinama socijalno ugroženim porodicama. Njihova kraljevska visočanstva poklonili su predstavnicima seoske ambulante putnički automobil za prevoz pacijenata. Sredstva za kupovinu automobila i paketa obezbeđena su zahvaljujući humanitarnoj organizaciji Lifeline iz Chicaga, koja je pod pokroviteljstvom princeze Katarine. Nakon susreta sa meštanima, zvaničnicima Severnobanatskog okruga i opštine Kikinda, prestolonaslednik Aleksandar II. Karađorđević i princeza Katarina posetili su i crkvu Svetog proroka Ilije i poklonili se ikoni Presvete Bogorodice Trojeručice. Mi smo vrlo srećni da mi smo dobili poziv da dolazimo ovde. Ja sam vrlo ponos Fondacije princeza Katarina koji rade za naš narod. Vi ste videli da imamo ovde poklone za naši ljudi. Mi znam kako je teško situacije u naša zemlja i ovde. Želim da čestitam ovaj lep hram i da ima bolju budućnost. Fondacija princeza Katarina rade mnogo i želim da moja supa kaže nešto kratko kako rade fondacija princeza Katarina za naš narod i u inostranstvu kada imamo prijem vrlo daleko i da dolazi pomoć ovde. Želim da kažem da znam koliko je teško za naš narod, ali bolje dan će dođe uskoro. Vidimo kako naš narod traži samo jedan normal život. Život je kratko. Bog želi da budemo srećno. I mi radimo puno, kao vi znate, ima jedan kancelarija u New Yorku, u Chicago, u Toronto, Kanada, u Londonu, u Atina i ceo kancelariju radi da pomoć naš narod. Ima samo jedan otačbini. I ljudi u inostranstvu ne treba da zaboravila o tačbini. E kad idemo u inostranstvo, ja vidim da naša srpski ljudi želi ta pomoć. Nema teška situacija, samo treba da bude više organizacija, da razume malo bolje ko treba da ima, šta treba da ima. I mi smo ovde za vas. Na veliko poklon da mogu da donese danas i za uvek u život je naša ljubav za vas. Mi treba da radimo zajedno kod naša vlada i da radi zajedno da ima bolje budućnost. Bez narod nema zemlja. Ima puno deca da dođe u dvor i iz školu i kaže princeza, princeza, gde je vaša kruna? Ja kažem, moj kruna je u moj srca. Bez ljubav nema ništa. Princeza Katarina i prestolonaslednik Aleksandar II. Karađorđević istakli su da ih najviše raduje pomoć zdravstvenim ustanovama. Šta je vrlo važno je da znam tačno šta treba da imate. Naš narod je ponos narod, ima velika tolerancija, ne želi da kaže, ali i u Biblo kaže, ako želite, tražite. I ne mogu da tražimo bez pitamo. Molim vas, treba da imate jedan list da kažete šta treba da imate. Mi smo ovde za vas, mi radimo za vas i mi želimo da zdravlje za naš narod je divno, kao drugi ljudi u Europa. Naš narod za nas je najvažno narod u svet. Zdravlje je poklon od Bog za naš narod. I uvek treba da nikad zaboravila da moj supruk i ja ima interes za svako čovjek, žena, deca, stari, mladi da živi u našoj država. Naša država je naša zemlja i bez narod nema zemlja. Želim da kažu nešto vrlo važno. Ova kola je za svi konfesije. Treba da razumete da svi konfesije. Ja imam poštovanje sa svi konfesije. I ako nema ljudi sa konfesije, imam poštovanje sa ti ljudi takođe. To je demokratski prava, ljudski prava. To je vrlo, vrlo važno da radimo zajedno za bolju budućnost. I mi smo vrlo srećni da mi smo došli danas ovde u Vojvodini. Direktorica Doma zdravlja doktorica Biljana Marković sa zadovoljstvom je konstatovala da u njihovim kraljevskim visočanstvima sada imaju sigurne partnere.
Drago mi je eto, da je neko shvatio probleme uopšte u zdravstvu u cijeloj Srbiji, tako i kod nas. Ovaj vozni park nije zanavljan puno godina. Mi smo uz veliku pomoć lokalne samouprave kupili jedan automobil prošle godine. Ove godine ćemo dobiti još jedan automobil, ali ovo nam puno znači pošto su građani naših selskih sela, ovi isto građani koji su bili ugroženi u smislu da nisu mogli da imaju kompletnu zdravstvenu zaštitu, pacijenti koji su nepokretni, koji su ležali u kućama. Zato je ovaj automobil dobro došao za ambulantu Novi Kozarci koja će sada imati automobil i moći bezbedno da stigne do svakog nepokretnog pacijenta i u svakog kućnog posjeta. Osim u Novim Kozarcima, Karađorđevići su se sa svojim narodom družili i u Mokrinu i Čoki.